Mili finale, sve bliže i bliže. Vidim ovdje tenziju, malo ima na snimanjima. Kod kandidata, malo kod vas. Pa jeste, znaš, veće odgovornosti, ali drago nam je da se sve dobro razvija i da stvarno ima onako potencijala puno. Hvala vas pevačice na sve strane ove nove Zvezde Granda, kako spremate pesme, kako spremate sve ove nove karijere. Biće, sad spremam za pobednika i za još par nekih koje budemo odabrali. Kako reagujete vi na njihovo sad to svađanje, neko međusobno ili eto preticavanje neko ko je bolji, ko je bolji glas, ko je bolji staz? Pa, znaš šta, u ovom poslu uvek ti sve odlučuje publika. Tako da možeš ti da pričaš tako da hoćeš, znaš, ako ti dođu na koncert, ako te vole, ako te gledaju na digitalnim mrežama, ti si vredan toga. Napisali ste Sprema Miligram novi CD sa mnogo hitova sa kolegama. Biće, ovaj Miligram će biti jako, jako interesantno, to je najveći projekat koji radim do sada. Znači, bit će posebno rock, posebno sa hitovima i odabrat ću neke od velikih zvezda za koje ja smatram buduće generacije da će se uklopiti, prvenstveno pesme odlučuju, onaj ko se bude uklopio, tako da će biti jako raznolik, a s druge strane i bit će promovisan novi pevač Miligrama koji će na turneji da peva. Koliko je teško ostati kao bend prosto aktuelni i aktivni sve vreme? Znamo da se često bendovi raspadaju, ovaj Hurricane i te sve varijante se često... Znaš šta, Miligram nikad nije bio bend. Miligram je bila, ja sam to uradio, Miligram je naziv za moju muziku koju ja stvaram već 25 godina i ne znam, i 9 albuma Ceci, i Brenio, sve to Miligram muzika. I onda sam to sastavio na jednom albumu gdje sam uzeo 10 izvođača da pevaju tu Miligram muziku. Ja sam to uvijek doživljavao i toga što je bila nekako drugačija i specifična, pa da joj dam ime. Tako da Miligram je jednostavno muzika koju ja pravim i onda u jednom momentu sam odlučio ajde da uzmem i muzičare da to sve sastavim i radio sam po uzoru, taj prvi album po uzoru na Santana. Jel Santana je uradio tako i Santana, kad kažeš njegovo ime, ti znaš koja je njegova muzika. Je tako kad kažeš Miligram, ti znaš to je Milija muzika. Mala Zorana ti je bila pun pogodak, zaista to svi komentarišu svakodnevno da je postala zvezda posljedne pesme. Jeste, ima preko 20 miliona i to je prosto nevjerovatno. Ali se i peva, nije samo pregled. Peva se i sve, što i veliki projekti pevaju tu pesmu na svojim nastupima, to je veliki kompliment i to je... Ne, ja sam za nju od početka takmičenja govorio, ovo se rađe jednom u 20-30 godina i evo sad je spremam i napravio sam već drugu pesmu, ali spremamo spot i nadam se da će opravdati očekivanje. Nisu vjerovali u nju kada je počela, vjerovao si ti možda, ja ne znam više ko je pored tebe vjerovao u njemu uspjeh. Pa ne znam, ali imali smo dosta problema, ali upravo iz tih problema smo postojali sve jači i jači. Mislim da ovo takmičenje obezbeđuje taj jedan... sukob mišljenja iz čega ti izlaziš još bolje. Za kraj, pisalo se ono Jovana Jeremić, ti neke poruke, šta je ono bilo u stvari? Ja nisam uopšte sudjelovao u tome, samo smo mi pokazali, ne znam šta se desilo, ali vidim da se desilo i svako je dao svoju izjavu i drago mi je da je to rješeno, ona istinita. Hvala ti puno. Hvala.